i kaže proklet bio koje me dovu, prko je majka reci. U majki, ma, nisam ja, ona da nije dola, prvo hoće da dođe kod mene, kasnije i plakala i dan danas ne voli, jedva čeka da ide kući. E, prije smo imalo i krava i ovaca i svega, sad dođeš u jedan novi travnik ili u jedno selo Bučići da jedna žena samo ima jednu kravu. Jer ja znam ga na tovar, ti sto koji i ti. Kaže, ajmo po 1000 onaj morak. Ajmo je, ti se ja tu rekao, pa što hoćeš? Rekao, ajmo. I kad sam ja zavela konja i stavila praške, on je rekao, ne, više mi ne trebaš. Ljepotan je to bio, ja ne krijem što je. Ja slušaj, mnoge žene neke kažu, aj, po svoju mamu nisam ga ni vola, po što se udala, jebote, tata. Što se udala za njega, jel tako? Kako su njemačka prava, moraju se poštovati. Aj, moraju jebat mati da prosiš. Kažu, aj najdi, kaže nešto da si bacio, ma ima, evo vidiš, opšaka, evo. Ima svega i svačega. Nemojte mi lagati. Ako nema. Ma slušaj, mene ne može niko zabraniti da ja leprdam. Samo onaj od ozgu. Leprdam od mali nogu i dok mognem placat jezikom, leprdat ću, ču. Si i danas tako? I danas sam tako. To si reka bila? Ma i dan danas, briga me. Danas ja nemam svog šefa, ja sam samo sebi šef. Pa ja kad sam shvatio, moja Anđe, ti nisi nikad šefa imala. Ono što sam još saznao o tebi, znači evo da ne glumimo, da ja sad ne znam baš ništa. Prošla si u životu svašta, među tim nekim stvarima, pa i poroke. Ja? Kocka. O, ja što sam svašta sam volao, volao sam kockat. Ozbiljno? Ja što sam. Bolje što sam ošla iz ovog travnika, super. Jel naveliko? Kako? Naveliko, više ne. Ako sad slučaj da odim malo novi travnik, da unide malo, da me želja mine i to je to. Jer ono što sam čuo, znači, to su bile cifre ogromne. Šut. Smijemo li reći? Mo smijem, zna, to čita novi travnik. To je već, to je javna tajna, kako kažeš. Nije to ja, to nisam ni krila, baš me briga. Ozbiljno. Mo svoje pare kockala, nisam tuđe, briga me. Jer govorila si, kažeš, kolica, malo dijete. Ja imala sam tada curici, jesam, onda i to na aparatima. Tek se otvorila lutrija u novom travniku. Ona, i tako malo, ali više ne pada mi na pamet. Ali vratila sam ja te svoje pare i onda sam rekla više neću. A, kapak. Kapak. Kako ovdje u Minhenu život? Pa fino. Ipak želiš da se vratiš? Želim da se vratim, slušaj, pošto mi je curica sada ide u tu srednju školu i želim da ona završi, jer ako se vratila ona je ni tamo ni vamo, samo da ona završi i ja odmah ode kući. A ona će ostati u... Ima stan od grada, rekla sam ti, može ostati, gdje hoće, što hoće, ne plaćamo ga puno. 668 eura. Pa šta je njoj, 17. godina? Može se snaći. Može, ona iđe u medicinsku, prvo 3 godine, pa će onda još iš 2 godine. Da. E sad, šta će biti, koja struka, ne znam. Jel nju šta promijenio ovaj život u Njemačku? Ona ti ne voli Njemačku. Ona Njemačku ne voli, ona čim ufati slobodnu sekundu, minutu, leti za novi travnik. I kaže, proklet bio koje me dovu, prko jebem te, majka, reci. U majki, ma, nisam ja, ona da nije dola, prvo hoće da dođe kod mene, kasnije i plakala i dan danas ne voli, jedva čeka da ide kući, jedva čeka, rekao, sad je ni tamo ni vamo, znaš kak ti sa školom, ni tamo ni vamo, da. Ovdje je nisu vratili unazad, nikako, odmah je sve išla redovno, eto. Savladala jezik bez problema. Pa došla je sa 40% znanja njemačkog. Aha, već imala ono temelje. Jest, dobar. Ti si došla, kažeš... No. Ja ne znam ništa, niti me zanimaju, ni jo, oni, ni njoj jezik. Čekaj, stvarno nisi ništa ovdje... Mo ne zanima me, sve ja znam što oni kažu, ali ja njima ne znam odgovoriti. I ne želiš, ne ti? Mo ne želim. Meni je 60 godina, nek uči je omladna i meni ne treba. Meni gdje ja radim, ne treba. I to što kažu. Ja razumijem šta od meni kažu. Ako ne razumijem, ima prevoditelj, Google i pitam i gotovo. Bravo. Jest. Zanima njihov. Znači, nova tehnologija se iskoristava. Jest, tako. Dobro, dobro. Znaš što mi interesovalo, generalno, da li je rekuticalo na nju, da li je šta promijenio taj život? Malo. Ti si, evo, pa ja rekao, znaš, ti ona samo želi da iđe za novi travnik. To sam ona razumijen. To hoće.
Znaš, ali obično djeca sam... Ali ja sam njoj rekla prvo, čerko, završi školu pa se snajdi, pa lako ćeš ti doći do novog travnika. Ja, majka će biti, jel? Jes, tako, ko mogu i umrš te, ja znam. Ma da je da daleko. Mogu je sad čovjek ovo da sad mrta. To neki dan onda čovjek šeta, borio se i umro. Tako i mi moramo, svi. S nogu. Pa normalno. Eto, njemu se ispunila želja. Ja, njemu. Bože. A ko to vali umrta mi je zna? Pa niko. Da je živ, ta lepac će, razumiješ? Pa da, to jeste. Pa da ti kažem, nije lako, ni ako imaš bolesnika u kući, ni onome koga pazi, ni onom što boluje. To je pa teško gledati. Pa nešto dijete na aparatima, kažeš. Nešto smo imala. Malo dijete bilo na aparatima, nešto smo. Tu si izgubila novce na aparatu. Ja novce nije. A novce, o moja anđe, vidi mene, joj, ispada sad. Joj, ba ima djece i bolesti na aparatu, baš sam sad gledala neki dan. A mislim dan. Sam to malo što si izgubila. Ono je bolovalo od leukemije. Jeli? Jest, jest. On je bolovalo od leukemije. Ali evo, gledam, baš neki dan sam vidjela, evo, tu sam, evo, ovdje sam ti došla. Tu je moje prvo radno mjesto. Evo, tu gdje vidiš me, evo. Tiko, sjećaš se na Dragistanu prije? Ja znam. Kaže, ovo je moje novo radno mjesto. To je prvi moj korak u Minhen. Iza ovog kombijetama, jel? Eto, to gdje narodno je stoji, to je taj restoran. A, restoran? Jest. Da. Eto, tu sam prvo došla raditi. Tu je Anđa pustila temelj. Eto, ude sam ti ja došla raditi. Ja nije mogao sa mnom tad niko Minhen preskočiti s radom. Ali eto, tu sam 3 godine radila. 3 godine. Jesi imala ti čiju pomoć kad si došla? Poslušaj, tu i kad smo tek došli, tu smo i stanovali, onda nas ništa nije, samo me trebala sam naučiti da hoda, naučila sam sve, briga me. Lokacije, to je bilo najbitnije, trgovina. Meni ni na pamet palo onaj da onaj mobitel uključim da odam, koliko sam bila, rećemo, onog čovjek, jednostavno ne i putokaze, ali eto, hvala Bog, ja sam naučila, znala sam zalutati i ne znam, jednom sam srela jednog švabu kako da unidem u reko ut, švajfel, mohin, grihtum. On ti je meni objasnio, ja ne znam ni kako sam to našla, pojma nima kako sam našla. Vidiš kako ti to lijepo, znači sa naglaskom. Ja nije razumijem sve što oni kažu, sve ja nije razumijem. I da i ne razumijem, baš me briga. Koliko ti je pomoglo to tvoje djetinjstvo u životu, taj težak rad, to iskustvo? Ajoj, onaj, slušaj. Jer to je razgled, nisu djeca tako odrasla, tako? Ma nisu tako odrasla, oni su znači, malo onaj. Jedno djetinjstvo je kod tebe drugačije? Pa prije djetinjstvo drugačije je bilo, i bolje, i bili smo zdraviji prije, nego sada. Šta nas briga, prije smo imalo i krava i ovaca i svega, sad dođeš u jedan novi travnik ili u jedno selo Bučići da jedna žena samo ima jednu kravu. Je li istina si dobila otklad? Jesam. Trebalo konja. Jesam, došao je onaj moj prijatelj, ta njegova žena radila kod mene, tad se nisu bili ni uzeli, a ja sam gore ošla kod svog tate i stare kuće i jedan onaj, i sin mi je imao konja, ja mu kupila. I kaže onaj, jer ja znam ga na tovar, ti sto koji i ti. Kaže, ajmo po 1000 onaj marak, ajmo je, po, ti sve, ja tu rekao, pa što hoćeš? Rekao, ajmo. I kad sam ja zavela konja i stavila praške, on je rekao, ne, više mi ne trebaš. Što ti njega kad spremao da ga... Ja, da ga... ne, odmah je vidio da znade. Odmah, kaže, neće se, kaže, klatka je u meni legenda jedna. Bak, joj, kad je te naučilo odmali nogu, to se ne zaboravlja. Da. Nema zaborava. Što si god naučio rat, nema zaborava. Da. Ha. Je bilo Anđo u kafani, kaže, što se desi u kafani, ostane u kafani. Je bilo toga? Da se recimo desi, da dođe, da ga uhvatiš sa prijatelja, poznanika, sa preljubi, što bi rekao. Pa bilo je svašta, ali ja to nije, ne zanima me onaj. Jesu zažmirila na jednog? Ma što me briga, nek živi svoj život kako god hoće. Ja, od mene niko glava neće što se tiče tog zaboliti. Ne, nikoga. To sam, kažu Anđa, kaže što zna, niko ne zna. Ma znala sam žena, dojde oko kafića, onaj, ovako vire kroz prozor, ja izradim, materu, nijete šta, virite, reko nijete, vidite šta ima, što? Traži muže. Pa traži ga, nisam ti ga ja dovela ovdje. A zato sam briga. E to je ono što sam pitao, je li bilo ti neki incidenata, problema? A dobro, normalno. Ne, ništa, kaže, opasnije od ljubomorne žene. A nema, ali to sve prođe, kasnije se kaju što su radile. Jeli? Sve prođe. Kažeš, to sam džaba, jel? Jeste, sve to prođe. Normalno, onaj, slušaj, uvijek su ljudi dolazili u kafiće, u kafane i
tad nije bilo ni mobitela, ničega, svi se poslovi surađivali u kafićima, jel' tako? U četiri oka. U četiri oka. Da, da, da. Ali što, mene nije briga, neko da uvodaj kud oćeš, to me nemoj dira kad uđiš. Nemoj me zezati, tako to, a ti Jesse bio, šta si bio, baš me briga. Nemite. Ja sam taka bila. Jesu, zanima jesu me. Jesu i danas takva? Čekaj, i danas sam taka. To si rekla bila? Rekla. Ma i dan, danas, briga me. Danas ja nemam svog šefa, ja sam sama sebi šef. Pa ja kad sam shvatio, moja Anđa, ti nisam nika šefa imala. Ma... sam dobro shvatio, ispravim ako griješ. Pa dobro, slušaj, kad osim sam bila udata, slušaj, ja sam poštivala. Poštivala sam ja dok sam bila udata, normalno. Moraš čovjeka poštivati, djeca i sve, ali Bože moj. Dobro. Tako donio život, rastala sam se i neki on živ i zdrav i ja sam živa i zdrava. Samohrana, majka i eto tako. Šta ima veze, ja mi opet ostala živa. Da. Jeste. Ti su ostala dva djeca u kontaktu sa ocem? Jesu i neka su. Ne, nemam ništa protiv nego... Svi jesu i ja sam sa njim u kontaktu. To, vidiš. I dan danas ja kad dođem, on dođe odmah tamo u moj stan da nas vidi. Aha. Odmah dođe, ja ne branim. Znači obilazite se ono? Dođe. Što bih, pazite se. Jeste. Ja jednom kažem njemu, rekao, ako prije mene umreš, rekao, ja ću tebi kupit, rekao, onaj zanduk i odijela, kaže, on meni kupi materi. Kažem ja njemu, rekao, da ti mene obeća, rekao, ja se ne ljutim, razumiješ, da imam neku podršku, znaš. Da imam neko da mi isprati, evo. Ja, normalno da imam neku podršku, rekao, onaj, meni bi bilo drago da mi, rekao, pomogniš, a joj, rekao, majko, draga. A nije, imaš mi taj neki duh, malo voliš se i našao i te, evo, što se kaže, oštrog si jezika. Kakav je on bio? Je li bio drugačiji, suprotni? Pa dobro, on ni, kao čovjek nije bio loš, samo što je volio popiti, gotovo. Porak. Alkohol i gotovo. O, to je bilo ljepota, on je to bio, ja ne krijem što je. Jel, slušaj, mnoge žene neke kažu, a jebo svoju mamu, nisam ga ni volao, pa što se udala jebote, tata. Što se udala za njega, je li tako? Ja svog čovjeka jesam volila i nikad to neću poreći. Nikad u životu. Čekaj, nije ljepota presudila, ne? On je bio ljepota. A je ovo presudilo? Pa, slušaj. Da se ne lažemo, jel? Neću da pričam, onaj, sada neke stvari, niti bi volila da pričam. Ne. Dok sam bila, loše, bila sam, onaj, nešto ništa loše o njem da pričam ne, i loše, ovaj, dalje se nije moglo i Bože moj, šta će? Ja, onako malo i šaljivo sam rekao i ono, ja rekao je. Presudilo. Ali nije ni Anđa svino bila, kako kaže, jel? Pa, šta bi onaj, tako Bog što se kaže dao, neću da mu psujem ništa, nek mi je živ, zdrav i veselo. Daleko. Djeca njemu sva, ni bi ja rekla kada djeci nemojte da idete oc. Nikad. Da. Nikada. Pošteno. Nek idu svom oci, šta će. Ni ovdje. Tu je veselo ova Anđa. Pa to ti je tude ovaj tenis, vidiš. Ja, ko da čuje navijače na našim mjesecima. I tu, pa to ti je taj, to ti je sve u sklopu ovog restorana gdje sam ja radila. Da. I ovo ima tude i kuglana i tenisko igralište i sve ima. Ima sala jedna gdje se igra i košarke i svega, sve ima tude. Kakav je komšiluk? Dobar. Ja. Dobar, ovaj, jednom sam išla ovdje bicikl pa ćemo se malo skoro. Malo ćemo, ja. Kad ide jedan dječko viće i meni, pozuze. O jebo ti, rekao svoj majko, otko ti, prvi mi komšija u Novom Travniku i ovdje mi prvi komšija, Željo Kusić. Pa ne znam povijek od tebe. Ja, i ovdje mi je prvi komšija. Pa ima nas puno dosta ovdje, pa čitav Minhen, najviše nas ima ovdje iz Bosni. I najviše našeg je naroda, onaj, muslimana, Srba, Hrvata, eto tako, biciklo padate, ne udari, ali neće. Najviše nas ima u Minhenu. Da. Najbliže nam je, ali najskupljena. Najskuplji grad u Njemačkoj je Minhen. Po čemu? Po stanu? Po stanovima, ne možeš, on je najgori po stanovima. Najgori. Jedna soba, nema šta vidjeti. Dijeli šta vidjeti, troje četvrda plate ljudima 500 eura. Jeste. Po osobi 500 eura? Po osobi, znaju stav četiri kreveta i svaki 500 eura. I uzma 2000 mjesečno. Pa normalno, hoćeš, nećeš, niko te ne tjera. A stančić koliko, 20-300 kvadrata? Normalno, soba jedna, ja. Alo, jest. Moja Anđa. Ti si, kažeš, u državnom. Ja sam dobila, na osnovu ovi mali, maloljetna od grada dobila. Da. A ja nisam bila, kad sam tek došla ovdje u restoran, normalno, gaza nam je tu i dao se. Ali opet nisam bila niskim, sama sam bila u sobi. Da. Imala sam svoju sobu i svoje kupatilo sam imala. Da. Onda sam sebi našla stan i pošla sam u stan. E, onda sam dobila od grada. E, sad je dobro. Sad je dobro. Sad je dobro. Nije skupo?
Pa imam 72 kvadrata, plaćam 668 eura. Pa nije jeftino. Za naše dole stanove? To je nula. Bosanski. Ovo je nula men plat, ovo je men plat ko ništa. Ozbiljno. A šta misliš kad ga plaću 1230 dupo, eura? Dupo. Jeste i onaj... A zarađuješ toliko, jel? A, zarađivala sam neko, tada prije 5 godina malo više. Malo više. Malo ja. Malo više. Ne ostane. A šta misliš da sam tada toliko ga plaćala, zarađivala? Pa imaš uvijek nešto naknadno, uradiš neben job taj, kako kaže neko, ja. Mini job. Može se odvojiti, može se sačuvati. Može, Anđe pošalje u novi travnik svaki mjesec do 2000 maraka. Svaki mjesec, Anđe. Svaki mjesec. Dvije plate, dobro. Ja odem, zaradim sebi i šta me briga. Penzija će moći biti. Moj jebem ti njevu penziju, šta bi trebaš ti ovdje raditi tuga godina i dobar prosjek ima da ti imao neku njevu penziju. Ozbiljno. Pa normalno, imaju ovi omladna što rećemo ima puno platu po 4, 5, 6 hiljada eura, evo od njega se nešto možeš nadati, a od nas? Šta ćeš ti, na primjer ja imam neka 2600 bruto, neka 2700, eto ja izađem nekada 2180 eura, nekada 1800, nekada 1900, zavisi od dana u mjesecu. Da. Ali super i ne radim ništa. I to je plata moja. A imam u taj neben job 538 eura i ja ode. Krešim, pa čitavu Minhenu. Šta ti tačno u opisu posla, je, uglavnom tom tvoj poslu? Pa mi ja čistim birove, čistimo, eto. Ja. To radimo, čistimo birove. To ti, ali kaži ne radim ništa, opet. Ali nemaš tu posla puno. Ozbiljno. Ne, ti to sebi uradiš, središ i održavaš. Da, ne možeš nema se da se raskineš. Ma nema, vrate, lažu, nema toga. Nema. E, nek si mi to. Nema, lažu. Ma nek sam i to. Ajde da ti kažem istinu, te birove kad čistimo, pola vremena radiš, pola ne radiš. Eto. Pola sjediš, pola radiš. Svi zainteresovani nek se javi, Anđi. Pa znaju to svi koji rade birove i čisti, svi to znaju. Ne boj se, ma znaju. Ako nekom treba posao, znači ne treba jezik. Ma joj, evo sada ja gdje radim, ova moja firma opet je izgubila ove laboratorije gdje ja radim. Aha. Opet se izgubila, evo, sad sam baš na godišnjem do 30. Dok ne nađu nove... Našla sam ja sama sebe, ne treba im oni tražiti. Oh, joj, Anđe moja. Ja ne volim, neko kaže, ajde na Arbacajt. Neću da idem na Arbacajt, otiću kad ne mogu ni vratiti. Znači, kumačka, ne mogu tebe kako god da baci na noge. Ne volim biti u kući, ne volim sjediti, ko će dosadno. Čitav dan, aj ti to dosadno. Naučila, hajmo, samo da odaš. Pa evo, mogu te to pitati, vjerovatno. Sad, jel tebi ovako ovo sad zanimljivo, evo što smo ti došli malo posjetili? Pa eto, neka ste drago mi što ste došli, moji Bosanci. Hvala ti. A vi ste blizu Zvornika, jel? Pa Srebrenik, Tuzla, Oraš je Srebrenik. Pa jedna onaj moja radnica tamo je u Zvornik udala se. Da. Za jednog Erkija. Ona, Ida jedna baš. Aha. Pa neki 80 km. Pa je, taj šta je to, ništa. Da. Ništa. Isto Alzburg ovdje. Mi smo sjevernije, znači prema Orašu, prema granici. Aj bolje vam je ovdje da ne idemo, cikla da ne prolazi. Ovi, sluša, ove budale ne gledaju kuda ovdje, ko samo te mlatne s biciklom. Kako su njemačka prava, moraju se poštovati? Aj, moraju jebat mati da prosiš. Kažu, ajde, kaže nešto da si bacio, ma ima, evo vidiš. Vidio šaka, evo. Ima svega i svačega. Nemojte mi lagati. Kako nema. A saobraćajna pravila, čini mi se ne one buke. Nema ono one nervoze. Bude naveće, kako ne bude, bude svašta. Da nije utjecaj alkohol. Evo bude i ovdje u ovom parku onaj, koliko hoćeš deru se galame. Pa i slušaj da ti kažem, imaš ti pravilo do 10 sati smiješ ručati u stanu i bukat. Već od 10 sati normalno svak traži malo da je mirnije, razumiješ? Ja puštanje vode kažu. Mlačku, pa znala sam doći u 12 sati noći kad odim privatno rat u kuhinju. Nije mi nikad niko ništa rekao, imam stvarno komšiluk. Ovdje u zgradi da ga majka ne rađa. Možda ne smiju reći. Ma smiju, slušaj. Ona, da ti kažem, na primjer imamo svi djecu, imaju ljudi malu djeca, imam i ja unuku. Ja nikad ne bi, kad mi sve lupalo po glavi od ozgu, da mi smijeta, ne bi nikad za djete ništa rekla. Neka, to su djeca. Baka, viš, na trenutak sam. Zaboravim, Anđo. Tako dobro, sam, i mi, slušaj, i ja gledam, na primjer, kad mala nešto, ja opet kažem, polako, smiri, znaš, ono, ovo, moraš nešto mi sad pustiti, ono, skroz za celu peta, razumiješ? Da. A imaš neđe, ututnji se, imaš neđe, gdje su švabe, biži od nja, njima smeta kad odaš po podu.
skripi. Ma joj, pa šta ću gledati. Šta je to? A već ovdje, onaj, kad nisu pravi švabe, kad smo odsvakli, ima nas odsvakli, nikom ne smeta ništa. Oni su drugačijeg nataliteta života nego mi. Skroz drugačije. Ma, i nema i ovdje, oni su ovdje poizdavali stanove i otišli u ne države gdje se može bolje živjeti. Koje su to države? Pa odaše tamo, nema gdje i odaše u Češku, jedan tamo ću i po Bosni prave kuće. Nema gdje i nema. Pa ima, švabe, normalno. Pa ima, ima moja Anđe, pa to je istina. Izdali stanove nama ovdje i eto, ali eto, ja više ne plaćam njima, plaćam grad u Minhenu. I hvala mu i nisam puno čekala da sam dobila stan. Snimali smo Martinu iz Austrije. Znači, ona živi kod nas u Sremenu. Martina? Martina, či, da. Oda? Pa prava Austrijanka. A prava? Prava, ja. Prava. Prava. Ma slušaj, šta ja znam, ja jedva čekam da se vratim onaj u svoje krajeve, ja sam već starija žena, a omladna nek se vraća kad hoće i vola da se svi snađu, da se svi vratimo tamo, lijepa i naša Bosna. Svak voli gdje je rođen. Ne znam, ne znam kakva se srbdalinka, ali kad zapjeva Bosna. Ja volim samo one čačanske pjesme, iđe šatar, iđe muzika, iđe to, ja samo to volim, ja ne volim onu, te pjesme starinske i volim. Znači, veselo. Ja, gdje god Oliver i ja sa njima sam na Dolini Lašvi. A, evo, pozdravit ćemo Olivera. Ja pozdravljam Olivera i Vilima i čita u srednju Bosnu. Moj Tonija zaboraviti. To ja Tonija, ne, mog Bučićana. Ne, moj Tonija zaboraviti, moj. Jest. On nas je, evo spojio. Ja, Tonija, bio je neki dan onaj, bila kiša i ja sam nije zvala da dojdu, da rekao nemoj da neđe ručate, ja ću vam napraviti ručak. Aha. Bili su kod mene u stanu, kaže ja ćemo lanđe snimati. Ma kako snimanje kiša, ajmo. Šta ti ovako preferiraš, šta najviše voliš pojesti? Pojesti? Da. Da ti kažem, onaj, ovdje u restoranima njivo ne volim ništa. Dobro, ne, ni to, ona, nit sam ljubitelj, pravim sve što sam pravila i u svojim bućićima, ovom travniku, pravim i ovdje. Dobro. Sve isto. Što ti je najdraže? Ja. A, najdraže, najviše volim one punjene paprike. To vidiš. Riža u krompir. Po meso i riža volim i s krompirom. Dobro, pa neko, eto to. Ješta. Ništa. I tako. Anđe moja. Ali nije ova hrana, nije kod naša. Nije nikako. Nije. Ako ste neđe gladni, nešto, ajde vodim vas na ručak. A sad misliš? Jest, normalno. Au, moram vidjeti sa direktorom. Ko je direktor? Ma i ti si direktor i ja sam direktorca nečija. Dobro, to smo zaključili, znači, kako se rekao, svoja šefica, jel? Ma joj. Našala se, malo, mislim sad jesu bila ozbiljna, se našala, kažeš, malo mi se kćerka buni. A budi, ja ne da, ona kad ne budi da kaže, prdaš tamo i što te briga. Ma Bože, sačuvaj, evo, ni, pozdravit ćemo i nejači, evo. Pozdravljam. Svjedočimo svi, znači, ništa. Jest. Anđe. Ma slušaj, mene ne može niko zabraniti da ja leprdam. Samo onaj od ozgu. Leprdam od mali nogu i dok mogu im placati jezikom, leprdat ćeš, ču. Briga me, kome je krivo, da odmakni od mene. A, mi volim ovako malo nekad zavrnuti, kažu, odabij. Ja, tako je. Eto moj Anđe, hvala ti na razgovoru, hvala ti na ušetnji, na druženju. Na hvala i vama što ste me posjetili i drago mi što ste došli. Da nije... Pogotovo moji Bosanci. Ali da ne bude ovo ni prvi ni zadnji put, jel da? Tamo ćemo mi napraviti priču u novom travniku, u mom kafiću, na ovom selu. I u bašti. Može. Dobro, i bit će punjeni paprike. Biće šta god hoćete. Pa da probamo to što najviše voliš. Jest. Evo. Tako je. Jest. Onda dogovoreno. Dogovoreno. Evo, kamera zabilježila. Ja mogu ako hoću sad, evo da krenem za novi travnik. Opa. Pa normalno na godišnjen sam do 30. Jo, mi imamo još posla. Pa eto. Neka. Prelijepo ti je ovdje. Lijepo pa ti jeste, to kažem ti, ovdje sam zakoracila baš ovo mjesto. Kad sam tek došla, ovdje sam došla i tu sam navikla i tu sam dobila. Tu sam samo tražila stan da dobijem. I eto, ali ipak nećeš tu ostariti, kako kažeš. Ne pa planiraš. Neću ja ode onaj na svoje selo tamo i ode u svoj grad Novi Travnik. Tačno. Svak voli. Da ste mi živa i zdrava. Da ste i vi živi i zdrave. Eto, pozdravljam sve ljude dobre volje. Čita u Bosnu i Hercegovinu, djecu. Novi Travnik. Pozdravljam djecu, rodbinu, svoje selo Bučiće, Baliće. Sva okolna sela kod ovog Travnika. Super. Malo ćemo morati do tih sela.
Hoćemo, može, može. Znači čim Anđa dođe i mi da. Pa eto, doću brzo ako Bog da. Ako idem, ako ništa, ako ne odem sada, idem slat svoj 60. rođendan u Novi Travnik. Oho, kad je? 19.10. 19.10. Tamo ćemo napraviti dundar. Nek muzika uživo, nek pjeva. Hoćeš šatavu? Hoće. Hoćemo, hoćemo. Dođite, dođite. Eto, evo zabilježio direktor, ne već unosi tamo. Slobodno dođite, biti vas odvalaza mi Olija i Vilma, svi će tamo da dođu. Pa to će bude veselo. Je, hoće, hoće. To će bude dernek. Tako je. Dernek kod Anđe. I zato se puno i ne ide sada, ali morat ću otići, nešto radimo, kokće, pa viću. Poštovani gledalci, znači još jedna priča iz Minhena sa vašom i našom Anđom Palavrom, zvanom Zuze. Yes. Zuze. Yeah. Viš moram malo razpoći. Zuze. Kako god, sve jedno. Ostanite i zadnje s to izu tata brada uz još mnogo lijepih priča. Doviđenja i vidimo se. Hvala ti. Ajde, ko će te nešto da vas odvedemo u restoran da jedete neđe? Pa mislite mi tebe často. Možda už ti mene často, treba štikim. I poštovani gledalci, da li je ova priča bila dobra ili je možda čak bila i bolja od očekivanog? E pa, vi nam sami to možete kazati to na razne načine, komentarima na našim društvenim mrežama, konstruktivnim kritikama, ali i onim najvažnijim i najbitnijim za sve nas. Slobodno se javite, pišite, predložite ili pozovite da napravimo priču i sa vama, vašom rodbinom, vašim prijateljima, komšijama i ostalim drugim ljudima, zato što je naš cilj uvijek da napravimo zanimljive priče, drugačije ispričane. A do neke vaše priče, ostajte nam živo i zdravo i uživajte uz priče televizije Tata Brada.